Mare insan bio je postati frizerka. Kad joj je rođak ponudio posao u inozemstvu, otišla je s njim. Lana je sanjala da će se udati i imati veliku obitelj. Dečko joj je ponudio posao u inozemstvu i ona je otišla s njim. Nisu mogle ni sanjati da će biti prisiljene raditi kao prostitutke. Jedino čemu su se nadale bio je bolji život.